Tron je pun pogodak. Pesma pobednice Zadruge 2 Lune Đigani postale veliki hit, a i ukućeni Zadruge 3 je rado slušaju. Sada je veliki šef ponovo pustio za drugarima Lunin spot, a svi su ponovo pažljivo gledali. Nakon toga Miljana Kulić je počela da peva refren pesmi koja glasi Digni me na tron, s tim što je za drugarka izmenila reč i pevala Digni me na... Kada je videla snimak i sama Miljana se nasmejala, a onda rekla da je Luninu pesmu sa izmenjenim rečima posvetila Nikoli Rozoviću, u koga se tada zaljubila, a i sada je zaljubljena u njega. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Moramo priznati da je ovo smehotresna situacija pored svih loših stvari koje je Miljana uradila u pomenutom realitiju, koji je naravno najpopularniji realiti na Balkanu.